Aleksandra Jerkov se odrekla Kosova i Metohije, Đilas se boli uvo za Kosovo. Kad god vidim ovaj naslov, pomislim, ja to pišu u Kuriru, ja pomislim da su upravo sada novinari i Kurira na putu ka Kosovu da ga odbrane. Pošto od njih, za razliku od Đilasa, nije im sve jedno. Đilasa boli uvo, ali ovi nisu. Jedva čekaju da poginu na našem klasičnom Kosovu, radeći. Ajde se ne lažemo, sve nas boli uvo za Kosovo. Samo gledamo da pritom dobro izgledamo dok nas boli uvo za Kosovo. Ako ćemo se lažemo, mislim, možemo kažemo o kukavno, srpstvo ugašeno, Kosovo, Davoriti, Kosovo ravno, glavo Lazareva, srce Srbije i tako. Zapravo sve nas boli dupe. Uključujući Srbe s Kosova, koji već tročetvrtinski žive ovdje. A i ona 1/4 se sprema. U Beogradu, ne znam kako u Srbiji, ali u Beogradu je skočila cena nekretnina dramatično, što znači da je od nekog ušla lova. Pošto sigurno nije ušla iz Amerike, ušla je s Kosova, prodaje se poslednja imovina dole. Nikog više nije briga za to. Samo što imate ovlašćene patriote koji simuliraju brigu za Kosovo. Pa će sad, ne znam, preduzet ćemo ekstremne patriotske, kao u Stradiji, preduzet ćemo ekstremne mere, naredit ćemo molitvu po svim pukovima vojske. To je zezanje jedno. Domanović nas je dobro snimio. I to je to isto. Baš nas briga. Litiju zovemo. Da Litija pomogne. Interesantna stvar, ti ljudi koji pozivaju patrijarha da povede Litiju za spas Kosova, nije im palo na pamet da povedu Litiju pa da na taj način dobiju stan, diplomu ili ne znam ja šta. Pare. To je došlo bez Litije. Pa u tom smislu možda ne bi bilo loša ideja da se povedu Litije i za to, da se odreknu svega, pa onda povedu Litiju da steknu nešto. Nego svi se, sa ličnom sudbinom se niko ne zeza i sa ličnom imovinom, a sa onim što je narodno, svi se zezaju, boli dupe. Može. Ovako, može, ovako. I ne mora. Kako god. Važno je samo kako ćemo izgledati posle toga. Kad Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama, kako ćemo izgledati? Kao patrioti ili kao izdajnici? Samo je to važno. Ne šta ćemo biti, jer objektivno smo svi izdajnici. Suštinski je tako. Ali važno kako ćemo izgledati. Kod Srba je to najvažnije. Nije važno da li si lopov i kurva, nego da li izgledaš kao lopov i kurva. Predsjednik o kosovskom pitanju kaže bit će gore nego pakleno teško. Srećom, Vučiću, imamo tebe, pa ćeš ti na svoja široka leđa primiti sve udare nesklonog sveta i života i svega toga. Primit ćeš na svoja široka leđa sve to. Mi osjetiti nećemo. Ti ćeš sve to amortizovati. Biće ti teško. I tako, ićeš kod lekara, primit ćeš infuziju, ali ćeš na kraju ipak dati Kosovu stolicu u Ujedinjenim nacijama. I to je to. Kad kaže Vučić bit će gore nego pakleno teško, on to zapravo projektuje svoju ličnu situaciju. Jer njemu će biti pakleno teško. Ovog puta je potpuno u pravu i ne preteruje. Zašto? Biće pakleno teško raspisati izbore posle odlaska Kosova u Ujedinjene nacije. U tom smislu Vučić kaže bit će pakleno teško. Što se samo Kosova tiče, kao što rekoh, niko od nas nešto nije sad ono se precepio od sekiracije. Bar ja ne vidim neke ljude koji su tu pred ulicom i plaču. Možda negde postoji ko se više druži s patriota, možda to i gleda, ali ja i ne vidim. Kaže, život je stvarno